Treća kraljeva ulica, izvini, mamito, 73. kraljeva ulica. No! Da pijem još vapu sam. Dobro, sad mogu da... Jel moguće? Gledaj ovo! I gde ste ekipo? Vaš čovjek Đoto ovdje sa novim videom na Đoto Freestyle kanalu. Danas sam Bumbar, kao što možete vidjeti. Vidi Bumbara, bre, vidi Bumbara. A sa mnom je i drugi manji Bumbar, mislim magični Bumbar. Nikolas Stanimirović! Magični stisak! Opet magični stisak. Koji je razvalio one magične trikove prošli video. Preko 400.000 pregleda ima. Preko 400, čestitam, da, brate, da unosiš ni te preglede. Daj te preglede. Ispucali smo, da. A čuo sam da imaš još neke nove trikove kojima želiš da impresioniraš i njih. Pazi, i njih. Znači, pazi, tri kamere, ne znam gdje da gledam, brate, vidio, zrikav sam, pazi. Stajem u svoju pozu, onu klasičnu mađioničarsku. Ono da se udalješ. Da se udalješ to dalje. Sorry, gledaj, imamo odavde. Spreman se, pokaži šta umiješ. Još jednom hvala ekspediciji koja me je spojila sa ovim likom. Kod njih možete da nađete sve ove magične stvari. Zapratite ih na Instagramu ekspedicija.rs. A zapratite i njega, Stanimirović donje crta N, yes. Tako? Jesi mi donio pare možda? Šta je bio dogovor? Nema para, ali ima trikova! A čekaj, kad plaćaš kartu, na primjer, ono, u busu, jel radiš kao to? Pa da, nikad mi ne traže karte, zato što svaki put, znaš, kao, ovaj, dajte mi vašu kartu ili bude ono kao, neku kartu, izvucite jednu kartu. Reci, ovo je najveće u busu, bro. Izvolite, znaš. Da pijem još žvaku sam, dobro, sad mogu da... Ne mogu sa žvakom da snimam. Nervira me, zato što radi trikove, ono, brate. Ubacili smo još jednu kameru, pošto je ovo onako trik koji se radi izbliza, pa da ne bude ono kao laž, prevara i ostalo. Hoću vidjeti to, zašto si tražio da ubaci još jednu četvrtu kameru u ovo? Znaš, ono, ja montiram ovo, znaš, to su četiri kamere. Krenut ćemo sa mešanjem karata, znači izmešat ćemo karte malo onako, znači ne kao što ih stalno mešamo, nego ovako malo ćemo da ih razbacamo. Razumeš me, okej? Dobro, igramo more, mi to zovemo more, ne znam kako ih zove. Da ne bi bilo neke prevare, evo ja ću da presječem. Svaki put kada presječeš špil, drugačijom sekvencom počinje, znači ovako sad počinje desetkom, ti probaj da presečeš negde. Dobro, ja presečem negde. Dobro, sad kad si ti preseko počinje, ne znam, nekom dvojkom. Ova priča je jedna, da kažeš onako, istinita priča i ona se dešava u Las Vegasu, okej? I dešava se sa dve crvene opase i nakon 1, 2, 3 minuta još dve crvene opase dame, znaš. Ovo je too much, ono, za moj mozak. I onda dolazi jedan moj prijatelj, on se zove Jackie. Kaže, ćao dame, ja sam Jackie, imate neke planove za večeras? Pa ovo ništa specijalno, planirali smo da odemo u poker klub u 673. Kraljevoj ulici. Jel košta nešto ulaz? $25. $25! Da, $25. U tom trenutku njemu zvoni telefon, znaš, i on se javlja, kaže, e, brate, ovdje Jack. E, brate, Johnny ovdje, šta ima? Kao, jel imaš neke planove? Zovu Jackie Johnny, dobro. Da, to, provalio si ga, dobro. Cool sam, evo, blejim sa nekim damama, idemo u neki poker klub u 700. nekoj Kraljevoj ulici i onda ga dame naravno odmah isprave, znaš. Ne, ne, ne. To je 673. Kraljeva ulica, izvini, molim to, 673. Kraljeva ulica. No! Jel, košta nešto ulaz, kao što već znaš, $25. E, rado bih išao sa vama, ali večeras imam samo 10. Brate, nemoj da lažeš, znam da si pun keša, znači nemoj da me zezaš. Dobra, imam 40, ali morat ćeš nešto za kockanje da mi pozajmiš. Pa dobra, ajde, pozajmit ću ti. Jack, ti si jako dobar čovjek. Dobro, ajde, volim te. Odoš oni u kazinu i svi ostali tako bez teksta kao ti. I znaš kako Jack... Jack je bio mađioničar i on je želeo da svima namesti da nešto dobio, znaš. I sad, uglavnom kad radim ovaj trik, u ovom delu trika ljudi pomisli da je stvarno namešteno. Ja kažem, evo, devetka, preseci ti negde. Znači, uzmi ovaj špil, preseci. Jesi presekao tu gdje si teo, znači nisam te nešto nametao, jel' tako? I prva dama mu tražila full, znaš koja je to ruka? Dobro, 3 i 2 iste, dobro. Tako je. I on je rekao, vidjet ću šta mogu dodati, dao je 2 četvorke i 3 osmice. I to je bio savršen full, znaš, to je bila lepa ruka za nju. Sad druga je bila malo pohlepnija s novcem i ona je htjela neku malo bolju ruku tipa poker, znaš. I onda je dao 4 devetke, znaš, to čini savršen poker devetki, to je savršena ruka u pokeru, jel' tako? Njegov drugar, Johnny, kad je to video, batice prebledao. Ne, ovo je previše za mene. Ili ima još? Ima, pa ne. Ja ti kažem, Johnny prebledao, nije znao šta da kažem. Brate, nemoj da me zezaš, gdje on je da pobedi, nimaš nešto za mene, ajde, ja sam ti najbolji prijatelj. Johnny, nemoj ništa da se sekiraš, uvijek za tebe imam u rukavu, u osmicu karo i 4 keca, znaš. I onda ovaj krenuo da mlati s tim kečima, da uzima sve. Jack je u jednom trenutku rekao, pa daj čoveče, možda jesam Jack. Možda jesam jako dobra osoba, ali nikako ne volim da gubim u pokeru. I zato kod sebe uvijek imam
Straight flash. Straight flash. Aha, ja ne! Da, zanimljive priče, jel da? Volim da budem glavni u svojim klipovima, ali posle ovoga, ja samo sad sedim, ćutim, gledam i ne verujem. Ići jednu kartu. A, namještaš mi, neću ti. Dobro, ne moraš, ajde, evo ti. Evo, uđimo ovu. Dobro, pokazujem... Da, pokaži kameri, ja ne sam nikako da vidim. Dobro, tu je. Oni su vidjeli kartu, e sad vidim. Znači, vidiš da je ceo špil plav, dobro. Znači nema menjanja boja kao dobro. Prošli put. Samo je za bodine ide u špil. Ću ovdje. Gurni do kraja. Fenomenalno. Znači, ja ne znam poziciju tvoje karte, ona ne ide u špilu. Da. Uzmi tri seci karte ponovo. Gde god? Da. Znači, evo nešto malo ću. Dobro, okej. Okay. Još malo preseci. Treba da bude negdje oko pola špila. Oko pola špila, dobro. Si presekao? Evo ga, pola špila. E sad, ovo će da bude baš nevjerovatno jer si vidio da su sve karte normalne, ali tako? Dobro, ja sam birao gdje sečem. I ti si birao gdje sečem, ti si birao kartu. Da, jes. Sad samo se skoncentriš i kažeš ono tvoje ime kada brao. Bum! Bum! Odradio sam svoje. Raširi karte. Da. Dobro. Znači ništa se nije desilo, tako? Dobro, nema ništa. Sve je okej. Okay. Dobro, sve je okej. Pazi sad ovo. Prođi jednom, ne, prođi jednom rukom preko njih. Dobro. Okej, okay, skupi ih. Dobro. I sada se dešava magični trenutak kada će jedna karta da postane crvena. I da raširi sad opet. Raširi ih samo lepo, u jednom trenutku bi trebalo da vidiš. Čekaj, sad ću ja da... Ovde u sredini špila, da, jedna karta je postala crvena. Po prvi put, koja je bila tvoja karta? 8-3. Kojka karu, ne? Ne, 7 kara je bila moja. Dobro, zajedno sam čekaj, ne, stvarno bila 7 kara. 7 kara. Dobro, bar je kara, eto, bar sam to ubao. Čekaj, ja ne znam da li je ovo trik ili lik, stvarno se zove, što da znači, čekaj, znači bila je 7 kara, nije bila 3. Da, 7 kara. Čekaj, treba malu ovdje promjenu da napravimo, odnosno da se ovo polako... No te! ...pretvori u 7. Nisam kako ovo vidiš. Je li moguće? Gledaj ovo! Bra. Ali ne samo to, ja sam ti rekao ta karta je magična, znaš iz kog razloga ovako. Kako može? Rekao sam ti da je magična karta iz kog razloga. Ako ju uzmeš ovako, znači vidiš da je specijalna, prođeš samo rukom preko nje, sad si ju uzeo, znači sad je nevidljivo. Dobro. Zmije, okej. Okay. Tu je. E, ispala ti je, moraš malo čušćati. Aha, izvini, okay, dobro, da. Okay. Stigao sam, evo, držim je. Pokaži svima, ja neću da... Evo je karta, evo je. Znači, jel si evo je, vidjeli ću. Pa si okrenut ovaj, tako, izvini, na drugu stranu. Evo. I sad vidi, hoću samo da je baciš ovdje. Baci. A promašio si, ja lepo baci. Čekaj. Baci. Evo ga. I kako ti baciš ono sve to stvore, razumeš? O tome ti pričam, to je ta magična karta. Evo, izvjeta. Još sad, treba napraviti klip, samo kako radiš trikove i samo reakcije ljudi, znaš? Da. Mislim da bi to bila najčešća stvar ikad. Trenutno se osjećam jako tupavo, jako glupo i IQ minus 200, ako ćeš da pojasnim ljudi. Još je špil karta iz ovete, gledaj ovo. Ne, vrat, ne. Ako ikad budete htjeli da se družite s ovim čovjekom i pričam vama, i pričam vama, i pričam vama, nemojte da se družite, znači ne, jer ono, kad budete blejali s njim ono na piću, on će li da vam izvadi ono karte iz pića, ne, znaš, iz ceđene pomoranđe, znaš, hop, nikako, bret, i kad plaća račun ima da otvori, ono izađe vatra iz novčanika, znaš, nemojte to da radite, nemojte da se družite sa njim, djevojke, nemojte da izgledate na dejt sa njim. Jer mi ubiješ sad sve prijatelje, a? A šta, kao imao si prijatelje do sad, ajde, beži, be, čoveče, ovo, ovakvi ljudi nemaju prijatelje, ovo je laž, ovo je prevara, ovo je... Ajde, pokaži mi još nešto, molim te. Ajde, jel možeš kocku ovu da uzmeš i opet uradiš ono da je baciš u vis i kao da se sklopi? Ali nemoj bacaš previše u vis, jer zašto misle da je ono zamenjena, da je bačena sa krova. Znači, zašto oni misle da čuči neko iza da daje kocke? Da, ono baca kao od ovoga. Da, ja ću ono kao. Dobro, ajde, ponovit ćemo još jednom za svaki slučaj. Znači, nema niko gore, nema levo desno, to je to, to smo proverili. Nema, ja znam, možda samo hoću ja da vidim opet. Dobro, poenta je samo da skenirate kocku, da vidite kako ona je razmešana. I ovako da je pogledate, znači razmišljamo sa svih šest strana, tako. A sljedeći je ostali 20 i moment otvaranja se desi kada je bacimo zapravo vis. Znate da sam ja pored njega, ajde vi gledajte kod kuće, ja sam pored njega. Znači on, znaš, može da zakloni rukom da vi ne vidite. Ja gledam sa strane i ne znam kako se dešava ovo, on je mrda ovako. Meni da daš, evo ti rasklopim, ja ću joj probam da složim kako god mi staviš. Da stavim mi nešto najlakše, jer neću moći da sklopim. Još tri pokreta. Tri pokreta ima. Bilo je pet. 7. Opa! Pravi put u životu da sam još klopio.
ne znam kako je bilo, sam samo kretao, brate. Ovo je bila prava magija. Ne, ne, ovo je meni fascinantno. Da, ove kocke i sve ove karte, i ako se bavite magijom ili hoćete da se bavite time, možete naći u ekspediciji kao i brda drugih stvari. Tako da hvala ekspediciji što me spojila s ovim čovjekom. Učili smo zajedno u saradnji s ekspedicijom da napravimo neki giveaway na tvom kanalu. Dobro, da, mislim ti si njihov čovjek. Deliš sa ko... Znaš, oni da, on čovjek Johnny, mađioničar kao. Moja ekipa voli da dobije nagrade, razumeš? Nagrade. Svaki giveaway je za njih kao, wow, može, daj. Da. Tako da ne znam, vidim da ima brda stvari ovdje, ne znam šta ste za njih pripremili. Pa dobro, pošto... Karte, verovatno. Tako je, poklonit ćemo jedne karte, pošto verujem da se dosta njih, da je dosta njih zgotivilo trikove. Dobro, te izgledaju cool, znaš. Da, izgledaju cool. Bicycle su... Guardians. Da. Znači, delimo im jedne Bicycle Guardians karte, možemo jednu kocku da im damo. Vidim da je ovo nešto novo. Da, nećemo eto. Ovo, ovo je privezak. Da, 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 i privezak. Evo, može i privezak, mali, znači, kao Rubikova kocka. Znači, karte, privezak i jedna obična Rubikova kocka. I jedna Rubikova kocka, ova. Evo, baš ova koju sam ja tako svojim prstom. Pa, pa. A šta treba da urade? Pa da zaprate ekspediciju.rs na Instagramu i naravno tebe i mene. Ti si Stanimirović Donja crta N, ja sam Jota Freestyle. Prvo mene, pa onda njih, ajmo. Ne pričamo više, imate giveaway, znate šta treba da uradite. Ja se nadam da ste uživali, ako jeste... Lajkujte video, naravno pre svega. A naravno, ako još uvijek niste deo ekipe, razvalite to. Subscribe dugme i postanite deo ekipe. Pozdrav!